Ja sam vodio neku statistiku, 5 ili 6 stativa, 2 prečke, 7-8 stopostotnih prilika je ovaj momak odbranio i na kraju ipak 5-3 lepo zvuči. Lepo zvuči, moglo je ubedljivije, naša stara voljka da kažem, da realizacija ovaj šansi, ali ono što je najvažnije da smo prvu ili drugu šansu već iskoristili, to je otvorilo utakmicu dobro, tako da počeli smo da kažem dobro, međutim posle malo je došlo do opuštenja i protivnik je to iskoristio, tako da je smanjio na 2-2, odnosno pre toga 2-1 i ponovo da kažem stara naša boljka u prvom polovremenu, početkom prvog polovremena opet loše počnemo i početkom prvog polovremena primamo opet gol kao i u ovim prethodnim utakmicama. Tu smo da ispravljamo šta imamo problema, ali sve u svemu najbitnije je da smo dobili utakmicu. Jeste, međutim, treba reći da je Bor dobar tim, da su čekali svoje prilike iz kontranapada, da vas je nije išlo, da je mnogo toga urađeno, ali bez završnice, odnosno bez realizacije. Tako je. Realizacija nam je slaba, moramo tu dosta radimo i radimo, evo dve, tri nedelje već radimo na tome. Mislim da će dati rezultata. To što ste rekli, ekipa Bora je iskusna ekipa. Fenomenalna golma. Ni u jednom trenutku nije posustala, nije pala, znači držali su jedan konstantan ritam, ali nije bilo dovoljno to njihovo zalaganje. Zahvaljujući mojim igračima koji su dali sve od sebe i moram da pohvalim i Alena i da ne pominjem i Kostića, Bojana i sve igrače, svi su dali maksimum, tako da i rezultat sam govori.